Gospođo Vodinilić, situacija sa zaštitnikom građana ove nedelje, bar sa neke pravne strane, je bila jako zanimljiva. Imamo neka dva tumačenja zakona od potpuno dva različita ministarstva. MUP je zaštitniku građana dao dokumenta koje je tražio u vezi sa radom Vojno-bezbednostne agencije, ministarstvo odbrane nije. Šta je vaš komentar? Ne možemo mi sad tu govoriti različitim tumačenjima. Mi govorimo o tome da jedan državni organ, a to je ombudsman, pokušava da primenom prava radi ono što misli da mu je zadatak. A da drugi organi pokušavaju da primenom političke sile prikažu, ili tako, da primenjuju pravne. Ovo najnovije što se dogodilo vezano je za incident na dan održavanja Parade ponosa. I tada je prvo tužilac, koliko sam ja mogla da vidim, pre svega iz medija, naložio policiji da povede istragu o tom događaju. Policija je izvršila nekakvu istragu i podnela je krivičnu prijavu protiv 7 žandarma. A onda se toj krivičnoj prijavi protiv tih istih žandarma pridružio i zaštitnik građana, ombudsman, ali on je tu krivičnu prijavu proširio. Proširio je na dva lica koja su vojna lica, koja se nalazila u pratnji dvojice veoma poznate braće, od kojih se jedan preziva Vučić, a drugi se preziva Mali. I postavio je tu nekoliko pitanja Vojno-bezbednostnoj agenciji. Ono što se naknadno dešava nema veze sa tim što se desilo na Paradi ponosa, ali ima veze sa prikrivanjem mogućim, recimo, tih vojnih lica koji su učestvovali u izvršenju, jel tako, mogućem tog krivičnog dela. To prikrivanje očigledno je inspirisano da bi se zaštitila ova dva brata. I to pokazuje sada da se privatni, tako da kažem, problemi i poslovi rešavaju ili prikrivaju kroz državne organe. To je ono što mi zovemo rušenjem institucije. Dakle, hoćete da kažete da to prikrivanje negde ide od prvog čoveka ove zemlje, tako, od premijera Vučića? Mislim da se ni prikrivanje, ni otkrivanje važnih političkih događaja, a pogotovo onih koji su nevažni, a vezani za članove njegove porodice, ne može obaviti bez njega. Odbor je zaključio, dakle, da se čeka negde upustiti tužilaštva da odobri, iako je to nekako nije jasno zbog čega i kako. Imate jednog javnog funkcionera, kao što je ministar odbrane, koji je prvi put na pitanje ombudsmana šta je radila vojna policija kad je došla u taj sukob fizički sa žandarmima, on je rekao da je ona obezbeđivala prethodnicu obezbeđenja. Da bi nekoliko meseci posle toga u jednoj rečenici koja je zaista žalosna, rekao: pa dobro, ljudi su išli na ručak, pa greh je. Šta je greh? Ne dati im obezbeđenje, ne dati im da odu na ručak. Slušajte, ne možete dati dve izjave različite sadržine i očekivati da vam neko veruje da govorite istinu. Posle toga, znate, dešava se još i ta, ja moram reći, priredba amaterska, možda je bolje reći diletantska, ali amater je neko ko nešto voli, a diletant ne mora voleti to što radi, ali ne zna da radi to što radi. Dakle, jedna diletantska tako priredba koja se zove Skupštinski odbor za bezbednost. I umjesto da taj Skupštinski odbor za bezbednost se bavi problemima koji su indicirani u raznim pismima i javnim izveštajima, je li tako, ombudsmana, on sada stavlja ombudsmana na optuženičku klupu. I tu mu se postavlja pitanje o visini njegove plate, on se polako naziva izdajnikom i sada jedan poslanik u Skupštini, koji je inače član SNS-a, a znam pouzdano da je diplomirao prava, skuplja potpise za smenu ombudsmana, iako je ombudsman u
po zakonu o zaštitniku građana, kao i po našem ustavu, kao nezavisan i samostalan organ, vrlo teško smenjiv. Dakle, možete ga smeniti ukoliko nesavesno i nestručno vrši svoju dužnost, ukoliko ima sukob interesa, to je izvršio još neku javnu funkciju i ukoliko je izvršio i oglašen krivim za određeno krivično delo. Zbog čega oni njega smenjuju? Zato što se ne sviđa Gašiću, odboru za bezbednost ili se možda ne sviđa, ne znam, ministru policije, to nije jasno, ili ga smenjuju zato što ne vole da budu kontrolisani. Mislim, niko od nas verovatno ne voli da bude kontrolisan i pojedinac odrastao i ne mora biti. Ali ako ne postoji kontrola ustavnosti i zakonitosti rada državnih organa u jednoj državi, ne samo da ta država nije pravna, to je jedna haotična država, to je jedno divlje društvo. Da, ali sad ministarstvo odbrane je reklo nećemo bez da odobri tužilaštvo. Da vam kažem, u tom slučaju će ombudsman voditi postupak sa onim materijalom koji ima, a nadam se da neće odbiti da daju ono što imaju sudu. Znate, to se još kod nas nije dešavalo, a i ovo što se desilo sa ombudsmanom se još nije dešavalo, da neko otvoreno kaže ja odbijam da vam predam dokumenta ili podatke koje sam inače po zakonu dužan vam predam. Ja sam naravno čula da je premijer Vučić rekao pa dobro, taj podatak mora da se da, ili tako, ombudsmanu. I posle te njegove izjave mi treba da verujemo da ministar koji mu je po ustavu i zakonu podređen uprkos njegovoj volji koja ovde mnogo znači, odbija to da učini i da njemu podređeni, jel tako, direktor agencije to treba da učini. To je prosto tako jedna šarada koja se pravi o tom događaju, koja nas treba da ubedi da jedan čovek ima volju da očuva, jel tako, funkcionisanje i zakonitost institucija, a eto tako njegovi saradnici kojima on očigledno zbog toga neće izreći nikakve sankcije, nešto drugo u tom pogledu radi. I kako se to sve možemo nazvati, tu situaciju? Tu situaciju možemo nazvati za sada jednom autoritarnom političkom situacijom. Za sada. Naravno, postoje mnogo gori stepeni nepravnosti jednog društva nego što je autoritarizam. Ja je vidim kao jednu situaciju razmahnutog autoritarizma, on koji ne potiče, da se razumemo, samo od premijera, niti bi mogao da se održi da potiče samo od njega. On potiče od velikog broja ljudi kojima je on okružen i koji su, recimo, veoma daleko od njega. On je posledica jednog dugotrajnog razvoja državne uprave u ovom društvu, koji prilike glasi ovako: ma nije moj posao da mislim, ja ću da slušam naređenja. A da li su na ta naređenja u skladu sa našim ustavom, u skladu sa zakonom po kome treba da se radi, to uopšte nije bitno. Da, ali onda se dešava to, nema pravne države, ili tako, i kako ste i sami rekli, institucije, procedure se u ovoj našoj zemlji apsolutno ne poštuju, i sad se dešava da građani imaju to neki bojazan da svako ministarstvo može da tumači zakon kako oni hoće. Pa sad, građani treba da prestanu da budu podanici i da se malo i potrude da budu građani. Znate, demokratije nema ako ona dolazi samo od ozgo. Znate, za demokratiju se morate boriti, morate gristi, morate se lavovski boriti. Jedan od uslova je da prestanete da se bojite svake sitnice. Spomenuli ste malo pre u razgovoru političku odgovornost pojedinih ministara. Imamo prekid štrajka od 4 meseca advokata. Ministar Selaković je dalje u svojoj fotelji, ako je to bio jedan od zahteva advokata da prekinu svoj štrajk. On je rekao da će negde se u budućnosti vidjeti da li će on snositi neku političku odgovornost. Što se tiče odgovornosti ministra pravde, ona po mom mišljenju nesumnjivo postoji. Postoji zato što on celu tu stvar u vezi sa zakonom javnom beležništvu i stavom advokature prema tome nije ozbiljno shvatio. Dugo vremena je odbio uopšte da uđe u razgovor sa advokatima. Dugo vremena je, recimo, pokušavao nekim prividnim izmenama tog zakona o javnom beležništvu da tako stiša njihov protest ili da pokuša da se taj protest ugasi. Onda je tako iznenada došlo do saznanja da ti javni beležnici ipak previše zarađuju, pa im je razrezao preko noći neki dopunski porez od 30% protiv kog se oni nota bene uopšte nisu bunili. I tek kad je iz nekih razloga koji su meni nepoznati ili se mogu naslućivati, verovatno bio pritisnut ili spolje ili iznutra, da ozbiljnije sedne i da razgovara o promenama zakona o javnom beležništvu, on to učinio. Dakle, jedan
ozbiljan i odgovoran ministar se tako ne ponaša. On je pokazao da je propuštanjem, jel tako, da razgovara tim nekim prividnim promenama, a moram reći i sasvim neprimerenim napadima na advokaturu. Znate, mi kao građani i građanke možemo da koristimo ovakav ili onakav rečnik, naročito kad opisujemo naše javne funkcionere, ali oni to ne smeju. Oni na to prosto nemaju pravo. On se u tom slučaju nije ponašao kao ministar pravde, nego kao jedan sitni politikant, ajde da vidimo ko će duže da izdrži. Gospođo Dinović, dolazite sa Univerziteta Union, još jedna od afera negde koje nisu dobile krajnji epilog u Srbiji je afera doktorat, odnosno afera oko više navode da su doktorati pojedinih funkcionera plagirani. Aleksandar Šapić je doktorirao upravo na Univerzitetu Union. Komisija je li tako osnovana? Jeste. Trebalo bi da uskoro i završi sa radom. Jeste. Komisija je osnovana posle nekoliko meseci. To je bilo vrlo teško. I da rektor Univerziteta Union nije jedan izuzetno uporan čovek, ja verujem da se ta komisija ne bi ni osnovala za sada. On uspeo da formira tu komisiju iz ljudi koji pripadaju istoj oblasti iz koje je ovaj doktorat branjen. Jedan član taj komisije je iz inostranstva i koliko ja znam, oni sada rade na tom tekstu. Inače, ovaj napis u kome je objavljeno da je se zapravo radi o plagijatu je po mom ličnom mišljenju, ne prejudicirajući ništa toga što bi komisija rekla, dosta dobro fundiran i verujem da će oni završiti svoj posao, nadam se da će završiti svoj posao na maksimalno naučno pošten i korektan način. Mm-hmm. Vidjet ćemo, naravno. Što znači da bi moglo tako u nekom trenutku da se dogodi da gospodin Šapić bude oduzet? Sankcija za plagijat se sastoji od uzimanju doktorske diplome po zakonu o visokom obrazovanju. To se u ova 3 ili 4 do sada obelodanjena slučaja još nikome nije desilo, a ja sam uverena da je moralo da se desi. Gospođo Vodinilić, hvala mnogo što ste govorili za Istinomer. Molim.